Pitanje je sad, da li snimati ili ne snimati vožnju. Pojma ne. Cold start. Pa da li više? Otvorim prozore. Umiriše neko pečenje. To baš. Ne znam, razmišljam trenutno o svim tim motovlogerima ili ljudima iz tog sveta vloga. Odakle im teme. Kako im neke teme padnu na pamet. Naprimer, ja sam trenutno razmišljam da pričam o nečemu, ne znam o čemu da pričam. Jednostavno, vozim pa šta se zadesi. To je od nekih komentara možda izvučeš neka baš zanimljiva pitanja i ono, da imaš na osnovu čega da pričaš, kakvi tragovi, brate. Neko malo otišao tamo, skroz u drugu traku do zida. Kako su nam putevi unakaženi, znači, da ne možda voziš trakom koja je za taj pravac. Nema šanse, evo gledaj sad. Vidio. Strašno, znači, strašno na šta mi Srbi vozimo, brate, ovo nije normalno. Posle kažeš, otišao mi trape, znači na Audiju sam im bile 17-ice, do skoro, dok nisam udario ovako jednu šahtu, kao malo uzvišena, ono, i skrivim prednju desnu gumu. Vožnja je mnogo lepša na 15 i ono, auto udobniji, znači ne možda se uporedi, ali što se tiče izgleda, znači sa 17-icama je bomba, ovo je katastrofa, ali idemo, nema veze, guramo ga. Znači, ovog momenta sam mogao da imam udes, zato što je baja sa B6 prešao na most, gde je dupla, to jest gde je puna linija, prešao skroz u moju traku, u stvari nebitno koliko sam išao, malkice brže od ograničenja, znači, punu kočnicu sam stisao, znači, sigurno ima tragova jedno 10-12 metara, posle ću baš da vidim da li se to vidi na snimku, ali znači, odsekao sam se ja, mislim da se i on odsekao, ali ono skroz. Katastrofa, koliko narod ne vodi računi, koliko je narod zamišljen ili šta već da u telefon, nemam pojma. Ovo je bilo baš za dlaku. Baš za dlaku, znači. A, bukvalno, ja mislim da je 3 sekunde pre toga sam prekinuo snimak. Na most, razumeš, ima to običaj iznad i policija stoji baš da me ne vidi s telefonom, pošto trenutno nemam nikakvu opremu za snimanje, da bi mi ruke bile slobodne. Au, znači, katastrofa. Kompakt, da li ima gluplja stvar od kompakta? Nisam siguran, ali kompakt. Ovo je sljedeći auto koji će da uzmem. 99%. Wow, idemo, Rocky. Idemo. Grand Cabrio, rođaci. Bože, zdravi, snimat ćemo nešto. Cirih, tablica. Ali ono, posle kažete kako BMW pravi lepše automobile od Audija ili Mercedes kako pravi lepše automobile od Audija. Nije istina. Želja mi je
da posjeduju neki 39 u M paketu, neki lep primjerak. Ali Audi je... Audi. I pre svega više volim zadnju vuču nego prednju. Ali opet ono, kad se sagledam, ono, Audi mi je i dalje na prvom mjestu. Sreća, radost. Baš nekako jarke boje veselo. Znači, dečko je bukvalno ovdje išao. Skroz tu. I jače tamo, ono, nego ja sad ne smemo. Evo ih tragovi. Ne vide se, ne znam da se vide na telefonu. Slabi se. Znači, bukvalno, ceo auto u moju tragu. Šta li je razmišljao o tom drku, ne znam.